dame i gospodo, dobro veče. Nadam se da ste dobro raspoloženi jer okupili smo se večeras lepim povodom da proslavimo jedan jubilej, 45 godina rada folklornog ansambla ORO Studentskog kulturnog centra u Nišu. Zapravo, slavit ćemo mi dva dana. Jubilej obeležavamo večerašnjim koncertom Velikog narodnog orkestra Studentskog kulturnog centra i sutrašnjim koncertom folklornog ansambla ORO Studentskog kulturnog centra u Nišu. Sada vas molim za trenutak pažnje i strpljenja. Čokalija, da ga još jednom pozdravim. Inače, jedan od osnivača folklornog ansambla ORO. Pa, dobro, kako sve izgleda posle 45 godina? Ja sam srećen što sam jedan deo mozaika ORO, jedno parče ORO i celog života bit ću član ORO. Večeras ste bez harmonike, to je malo neuobičajeno za vas. Pogledajte ove mlade. Dovoljno ste rekli. Kakav je bio vaš početak? Je li bilo teško? Pa isto kao ovi mladi. Počeo sam u horu, pa u folkloru, pa kad sam to prevazišao, sam počeo profesionalno da se bavim, ali nije kulturno-umetničko društvo bilo fundament mog razvoja. Tako i ovim mladima sutra dan će da budu odlični muzičari i tako sam i ja počeo. A da li se sećate nekog svog nastupa? Je li vam ostalo nešto upečatljivo iz iskustva? Pa mnogo ima, mi smo, da vam kažem, najlepši deo života mog je u tom kulturno-umetničkom društvu. Na kraju, tu sam se i oženio iz kulturno-umetničkog društva. Znači, baš vam se posrećio. Da, da. Stari Palilulac, čućete ga za koji trenutak, a ovu priliku koristim da najavim i one koje ćete čuti posle našeg Palilulca. Fatiše kolo niške devojke Ljubiša Cvetković Robin, zatim Sva noć mi bil bil prepeja Nata Topolčević, Devojka je pošla i Dobrivoje Petrović Oli, a onda i Zašto sike zašto i Nadica Jovanović. A sada kao što rekoh, naš stari Palilulac. Uživajte! Stari grade, na reci Nišavi, sa ponosom zbori mine dvoje. U tebi je Palilula moja, mnogo lepša od dugih boja. A ja strahuje Palilula moja, mnogo lepša od drugih boja. A ja stariju Palilulac, merak mi je glavna mana, hoću život da proživim, za sve drugo bit će dana. Hoću život
da poživim za sve drugo biće dano. Proste zrake na miške se kape. Tu se peva, tu se vino pije. To u nebo samo mi mišlije. Tu se peva, tu se vino pije. To u nebo samo mi mišlije, a ja stari palilulac, merak nije glavna mana, hoću živo da proživim, za sve drugo biće dana. Hoću živo da proživim, za sve drugo biće dana. Mi bil pred
da zahvati, kući da se vrati. Devojka je pošla u goru za vodu, vodu da zahvati, kući da se vrati. Se pokajala, devojka je stala, malo vode dala, malo vode dala, pa se pokajala. Zašto, Sike, zašto?